Evo nas, dragi prijatelji, ponovo zajedno. Ja vas sve pozdravljam još jedanput na mom YouTube kanalu. Novi zavet, Čarnićev prevod, proučavamo prvu Petrovu poslanicu. Došli smo do četvrtog poglavlja, bračni odnosi i hrišćanske vrline. To je ono što smo u prošlom video klipu proučavali. Sada je na redu četvrto poglavlje, bodrenje na čist život. I zaista to je ono što nam je sada potrebno u ovom vremenu, da se hrabrimo međusobno, da izdržimo do kraja i da u ovoj velikoj borbi izađemo kao pobednici. I evo da krenemo možda sa prvim stihom, ima ih 19 ukupno, ne previše, tako da ovaj video nadam se da neće trajati dugo. Kada je dakle Hristos postradao telom, naoružajte se i vi istom mišlju, jer ko je postradao telom, prestao je da greši. I zaista, Hristos je postradao telom i onaj ko je postradao telom, prestao je da greši. Hristos nikada nije grešio. Mi kada sa Hristom umremo na krstu i kada dozvolimo da nas On preobrati, mi živimo novim životom. Da preostalo vreme života u telu ne proživite više po ljudskom požudama nego po Božoj volji. I najveći neprijatelj naše vere je naša požuda tela koju mi imamo. I ako se s Hristom razapnemo i hodamo u novi život, onda se ispunjavaju ove Petrove reči da preostalo vreme života u telu ne proživite više po ljudskim požudama nego po Božjoj volji. I zaista oni koji su Božji, koji su razapeli telo sa Hristom, oni više ne hodaju po sili požude tela. Jer dosta je što ste u prošlom vremenu izvršavali volju mnogobožaca time što ste živeli u raskalašnim požudama, pijančenjima, pirovanjima, pijankama, bezbožnom idolopoklonstvu. I zaista, svi oni koji su se obratili, koji su prihvatili Hrista, koji su dobili taj novi život u Hristu, koji su dobili novi um i novo srce, oni su mnogo od njih živeli, kako ovdje kaže, po volji mnogobožaca, po volji ljudi koji ne veruju Boga, time što ste živeli u raskalašnostima, požude, svakovrsne, pijančenja, pirovanja, pijanke, bezbožnim idolopoklonstvu, klanjali su se idolima, uživali u alkoholu, u svakoj vrsti razvrata koji postoji u ovome svetu. Međutim, kada smo došli Hristu, život se promenio. Jednostavno, sila Evanđelja, Duha Svetoga je promenila živote one koji veruju u Hrista. Njih to začudi što vi ne trčite s njima u istu poplavu raskalašnosti i hule. I zaista, mnogi između vas mi kažu, a to je činjenica, tako jeste, da kažu da vas ljudi gledaju sa podozrenjem i pitaju se da li vama nešto fali i čude se kako to više ne piješ, kako to više ne pušiš, kako to više ne juriš žene, kako to više ne kradeš, kako to više ne živiš, kako si živeo, šta se to tebi desilo. Njih to čudi što više ne trčite s njima u istu poplavu raskalašnosti i hule. Oni će polagati račun onome koje je spreman da sudi živima i mrtvima. I zaista oni nastavljaju da trče tim putem. To je put ovoga sveta, široki put, put uživanja, put greha, put zla. Zato je naime i mrtvima objavljeno evanđelje, to jest dobra vest, da na ljudski način budu osuđeni u pogledu tela, a da duhom po Bogu žive. I zaista, oni koji su mrtvi u gresima, njima je, kako kaže, zaista je najmrtvima objavljeno dobra vest evanđelja, na ljudski način, preko ljudi, da budu osuđeni u pogledu tela, a duhom po Bogu žive. A kraj svega, kaže apostol Petar, još u ono vreme,
se približio. Budite, dakle, razboriti u vremenu u kojem živite i trezni za molitve, jer pijani ljudi se obično ne mole. Pre svega, imajte među sobom istrajnu ljubav, jer ljubav pokriva mnoštvo greha. Oni koji su verujući, oni koji su izabrali da budu na strani Božjoj, oni između sebe treba da imaju istrajnu ljubav. Jer ljubav, ta ahavah, božanska ljubav, pokriva mnoštvo greha. Kako je svako od vas dobio blagodatni dar, služite njime jedan drugom kao dobri domoupravitelji raznolike blagodati Božje. Kako je svako od vas dobio blagodatni dar? To je nešto što mi nismo zaslužili, nešto što smo dobili kroz Duha Svetoga. Služite njime jedan drugom, pa neko ima dar da propoveda, neko ima dar da isceljuje, neko ima dar da teši. I svi ti darovi koje smo dobili od Gospoda, koje nismo zaslužili i nisu deo nas, ovdje kaže služite jedan drugom. I baš to što ja sada vama govorim je dar koji meni je Bog dao i to nema veze sa mnom, sa mojim nekim znanjem i obrazovanjem, to ima veze sa darom kojeg mi je Bog dao. Kao dobri upravitelji raznolike blagodati Božje. I zaista ta blagodat Božja je različita kod svih nas. Ako ko govori, neka govori kao reči Božje. Ako već neko propoveda, ako govori, neka govori reči Božje. Apostol Pavle u Korinćanima poslanici drugom poglavlju kaže da vera vaša i propovedanje vaše ne bude po ljudskoj mudrosti, nego po sili Božoj. Ovdje kaže, ako ko govori, neka govori kao reči Božje, a ne reči ljudske. Ako ko služi, neka služi kao snagom koju Bog daje. I ova služba koju ja obavljam za vas, dragi moji prijatelji, to je nešto što meni Bog daje. To nema veze sa mnom. Da se u svemu proslavi Bog kroz Ješue Hamošijah. I zaista slava, čast pripada isključivo Hristu, Mesiji i nikako drugačije, kome pripada slava i sila u sve vekove, vekove, vekova. Amin. Njemu je slava, njemu je čast, njemu je sila. I sve ove propovedi koje su nastale u proteklih par mjeseci, a ima ih preko 500, su dar od Boga. Da se vama pošalje riječ Božja, da čujete istinu Evanđelja i da možete da izaberete. Da izaberete između istine i laži, između svetlosti i tame, da možete da izaberete. Dragi moji, ne čudite se vrućini koja je nastala među vama, da vas kuša kao da vam se događa nešto neobično. I zaista, svi oni koji prihvate Hrista, to ste vi iskusili na svojoj koži, i to vidim po vašim porukama, doživljavate odbacivanje, negodovanje, prezir. Ljudi vas ostavljaju i on kaže, ne čudite se vrućini koja se događa vama, da vas kuša kao da vam se što novo događa, nego kao što učestvujete u Hristovim stradanjima, tako da se radujete da biste se i prilikom otkrivenja njegove slave radovali i klicali. I zaista sada, u ovom trenutku, vi koji prihvatate Hrista, prolazite kroz jedno teško iskustvo, dragi moji prijatelji. Iskustvo od vaših najmilijih do šireg iskustva gdje stradate zajedno sa Hristom. Hristos kaže, ako su mene gonili, vas će, ako su na mene lagali, vas će, ako su mene osudili, vas će. I to je zapravo iskustvo verujućih ljudi koji prolaze kroz zaista jednu muku, jednu nevolju, jedan prezir, nešto što do sada nisu imali i mnogi kažu šta mi je ovo trebalo. Međutim, pa apostol Petar kaže, tako da se radujete da biste se i prilikom otkrivenja njegove slave radovali i klicali. I u onaj dan, kada celi svet bude kukao, jer je propala njihova zla misao i zla ideja, vi ćete se radovati. I reći ćete, evo Boga našega kojega smo čekali. I svi ćemo se mi radovati koji u onaj dan budemo bili živi.
i reći ćemo evo Boga našega kojega smo čekali. Ako vas vređaju za ime Hristovo, budite blagoslovljeni, blaženi. Ako vas vređaju za ime Hristovo, budite blaženi. Jer duh slave i duh Božji počiva na vama. Oni koji su sramoćeni zbog Hrista, oni su sramoćeni samo zato što duh sveti, duh Božji počiva na njima i u njima. I to što mi danas doživljavamo vrlo velike neprijatnosti, doživljavamo samo zato što duh sveti stanuje u nama. Dok u ljudima koji nam stvaraju neprijatnosti je uglavnom onaj drugi nečisti duh. I naravno, s obzirom da u njima nečisti duh, taman posla da oni budu dobri prema nama, jer bi onda mi bili kao oni. I zato taj nečisti duh njih bodri da budu grubi, da budu nepravedni, da budu nepošteni, da budu pokvareni kao što i jesu, naravno. Niko od vas naime ne strada kao ubica ili lupež ili zločinac ili kao čovjek koji se meša u tuđe stvari. Ako pak strada kao hrišćanin, neka se ne stidi, nego neka slavi Boga tim imenom. Ako stradamo kao hrišćani, ako stradamo kao oni koji smo izabrali Mesiju, Mesijanci, Hristos znači Mesija, Hamašijah, to je grčka riječ, Hristos zamena za Mesiju. Ako stradamo kao oni koji sledimo Mesiju, onda treba da se radujemo. Neka se ne stidi, nego neka slavi Boga tim imenom. Jer je vreme da sud počne od kuće Božje. I zaista sud počinje od onih koji su verujući. Ako pak prvo od vas počne, kakav će biti kraj onima koji su neposlušni Božjemu evanđelju? Bolje im bilo, Hristos kaže, bolje bi im bilo da se nikada nisu ni rodili. Tako će im biti. I ako se pravednik jedva spasava, onaj koji je na strani Božoj, onaj koji voli Boga, onaj koji je predao svoje srce njemu, onaj koji doživljava zaista sve to, ako se pravednik jedva spasava, gde će se pokazati bezbožnik i grešnik? Stoga i stradalnici po Božoj volji neka preporučuju svoje duše vernom tvorcu čineći dobro. Dragi moji prijatelji, preporučite svoje duše, sebe, Gospodu, čineći dobro u Duhu Svetome koji stanuje u vama. Neka vas Gospod blagoslovi, neka vas sačuva i ne brinite ako stradate Hrista radi, jer je to je vaše mučeništvo za Hrista i to je krst koji vi nosite i nosite ga ponosno, krst Hristov. To je nešto najbolje što mi možemo nositi za našeg Gospoda. I neka vas Gospod blagoslovi i sačuva, dragi moji prijatelji. Neka vam da hrabro srce, postojani um, postojanu veru u ovim danima. Jer ulazimo u sam finiš pred drugi Hristov dolazak. Da si blagosloven, Bože naš, silni, sveti, dobri, uzvišeni, pravedni, što nas pozivaš da budemo postojani u veri, u stajanju za tebe i da hrabro, postojano podnosimo napade i ruganja koje dolaze od sila tame i od onih koji su te odbacili. Ti nas blagoslovi da ne brinemo oko toga, već da stojimo postojano za tebe, da budemo na tvojoj strani i da se ime tvoje proslavi u našem životu, a tebi sva slava, sila, moć i čast neka od nas u Hristovo ime, do veka večno i u sve vekove vekova. Amin. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.